Miš iz Oklahome. Dugo sam lutao, dečice mila. Volim da putujem. Šta ću u stanu? Pronađoh drugove na južnom polu, u Mikroneziji i Kirgistanu. Ipak u srcu mi najdraži osta miš koji ne haje iz Oklahome. Starost mu protiče u mišjoj rupi, živi od sećanja, gura po svome. U rupu njegovu sred Oklahome upadoh slučajno, misleći klopka. Tada ga opazih u polumraku i još od tada taj miš me kopka. Dobar dan, komšija, zbunjeno rekoh. Zovem se Šušumir, šišmiš da bome. Miš koji ne haje, odgovor stiže. Miš koji ne haje iz Oklahome. Zbog čega ne haješ? Htedoh da pitam, ali me misao povede drugde. Počeh da nabrajam gde sam sve bio. Bez preterivanja, bio sam svugde. Dobro se snalazim, pohvalih sebe. Gde god se pojavim, drugare stičem. Jezike govorim daleke čudne, brzo ih naučim zašto da stričem. Miš ćutke slušao, ni reče da kaže, ni da se nakašlje iz polutame. Šta sam mogao nego da mislim, miš koji ne haje za me. Uzleteh ljutito, smrknuta lica, kad pod dno oblaka kobac me stiže. Šišmišu, videh te kod starog miša, o njemu poslušaj, priđi mi bliže. Miš koji ne haje, započe kobac, na putovanju je ko svoj na svome, ali se razbole, noge mu teške, bile su najbrže, sada su trome. Nekad ga prozvaše miš svetski putnik, legenda o njemu još uvek traje, ali kad ostari, siđe u rupu, od tada ni za šta neće da haje. Baš se obrukah, uzviknuh glasno. Mnogo se hvališem, to mi je mana. Hvala za druženje, ljubazni kopče. A sad vraćam se kod velikana. Tek što se okrenuh, kobac me zgrabi. Kandže se zariše u moje krilo. Počeh da ponirem, zemlja me stiže i dalje ne pamtim šta mi je bilo. Posle sam saznao da blizu rupe padoh u prašinu crven od krvi. I još sam saznao da je pre kopca miš koji ne haje stigao prvi. Prošla je nedelja, jedna pa druga. Šišmiš je nemoćan kad krilo slomi. Miš koji ne haje, haje za mene. Rane mi video u Oklahomi. Kada sam stasao za putovanje, miš koji ne haje skrivao suze. Put mi te nanese, šišmišu mali, kako te nanese, tako te uze. Ostade zauvek u mome srcu, miš koji ne haje iz Oklahome. Starost mu protiče u mišjoj rupi, živi od sećanja, gura po svome.